Samo vas. Ajmo, mamci! Desu djevojke! Razluči tu majstore žicu! Bravo, majstori! Ajmo! Kako se zovete? Jao, moram da bacim keš, čekaj. Idemo, majstore! Ovo neku za mene, može neka narodna matori. Kako ime beše? Kako vaši? Moje? Bora. Bora. Bora Milošević. Milošević. Radio je Pajić, slobodno u mene. Opa! Ajmo, Boro, nešto narodno lepo. Ajmo, bilo ima, ko ti pati? Hoćemo nešto veselije, brže nešto. Nešto brže, Čale. Po godinama kažem Čale. To! Hoćemo, sad ćemo. Hajde, govori. Aj, Tomaziko moja, mila zvijek. Ma jem. Gaj. Čekaj, Sole. Mišla je neka cuna. Ajmo, jednu pesmu. Ajde, Boro, počekaj. Neku brzu, bre. Ajmo, razbi ga. Kad ne spam noću, aj, šta ću, što ću. Kad ne spam noću, Miro! A verila sam komša tu jedan, nebitno. Naručio sam muziku, a dobra muzika, reci mi. Nikola! Ko bolje peva od vas troje? On lepo svira. Daj neku onu pesmu. Šta znam neku. Ja sam rekao da ovo treba da snimaš, ja sam to rekao. A ti sad... Daj neku pesmu lepo. Onu narodnu neku. Koju najbolje znaš? Ne znam ni jednu. Jedi. Na neke stare gledaje. Dva Donija. To su dva Donija. Koja, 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 koja,
Ajmo, živo, živo! Da padne neka kinta. Ko ćemo dalje? Hoćemo. A što je ovo drugo? Samo što je. Ja sam ovdje. Što majka E, se umorio? Nema niko da se ima. Bolo je se te nasiliti. Bolo! Bata, gore. E, ajde, udari, udari odavde. Ja sam zadnje sve devojke znaju, pa mi opet bilija me ne daju. Kujo pohode Boga na oko mene. Ja, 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 da. Krije se od mene. Sino sam se nasalio i sa jednom ostao. Pa me žene odavno dao. Jeden pa me žene dao. Nađe, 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 svađe. Ja to prvi put čujem. Zake da dođe Stefan da te prebaci preko puta. Bože ljudi, hvala. Vidimo se u sljedećim klipovima. U drugom svetu. Miro, možeš da ovdje više mislim. Vidimo se u sljedećim klipovima. Da ste nam. Živi zdravi. Miro, kad će novi klip s tobom? Uskoro. Stojiš mi u kadru, brate. Znači, snimam nešto mnogo važno, ljudi. Dobro. Vidimo se u sljedećim klipovima. Vidimo se.